radi drvopusa! Kako da trenirate svog bagla? Zdravo, Žirko. Šta to? Ups, izvini Tome, jesi li dobro? Ma dobro sam, Žirko, ali zašto bacaš smeho bobice okolo? Pokušavam da naučim mog novog ljubimca bagla da ih donosi. Zapravo, pokušavam da je naučim da radi bilo šta. Dođi, Vizi, kaži zdravo Tomu. Izgleda da ću ja morati da priđem i kažem zdravo. Zdravo, Vizi. O, stvarno je slatka. O, da, slatka je, ali naša obuka ne ide baš dobro. Gledaj, Vizi, sedi. Prevrni se. Dvostruki okret unazad, flipi, flop, flop, tada. Vidiš? Ništa. Nazvao sam je Vizi jer sam mislio da će biti zabavan uzbudljiv ljubimac. Kao Čezov ljubimac Čadzi. Leva, desna i veliko finale Čadzi. Tada! O, to je bilo sjajno, Čeze. Jeste, zar ne? Osvojit ćemo gomilu nagrada na Truftu. Truft? Šta je to? To je velika izložba ljubimaca i ona je danas. Zdravo, Tome! Zdravo, Arijela. Zdravo! Sigurno ti se sviđa miris ovog korena, zar ne, devojko? U redu, izvoli. Na Truftu ljubimci i vlasnici takmiče se u izvođenju trikova i izazovima. Hej, devojko, nema više korena za sada. Trebaju mi kao nagrada za kasnije. Baglovi su sjajni ljubimci. Mogu da urade veliki broj finih i korisnih stvari ako ih obučiš pravilno. A kako to da uradimo? Da bi te tvoj bagl shvatio, moraš pronaći jednu posebnu stvar koja ti pokazuje da ti shvataš nju. Ali ja stvarno ne razumem, u tome jeste problem. Možda ne još, samo treba da nađemo posebnu stvar. Tako je. Sjajno jednostavno. I šta je posebna stvar, Arijela? To se razlikuje kod svakog bagla. Može biti zvuk, miris ili reakcija. Hrana! Mora da je hrana! Da probam. Vizi! Dedi! Prevrni se! Iskopaj rupu! Izvedi stepovanje! Nema stepovanja. Sviđa joj se taj koren. Ali mislim da to nije posebna stvar koja će da joj pomogne da nas razume. Ali saznaćemo koja je. Vidimo se kasnije, Arijela. Srećno! U redu, Vizi. Moramo da razumemo jedno drugo. I to brzo. Ti izvodiš trikove. Radi nešto. Obučavanje Vizi možda i neće biti tako lako. Mislim da nam treba čarolija. Zato izvedimo pokrete koji će da pokrenu naše čarobne moći. Hajde, pridružite mi se. Vreme je za drvofu! Da čaroliju stvorimo. Hajde svi da pomognemo. Sad me prati pa ćeš videti. Čaroliju pravimo ja i ti. Za drvofu učini ono što vidiš radi. Klizaj na stranu i unazad skoči. Drži ruke gore, zavrti se visoko, odrazi se. Svoj nos pipaj, zauzmi položaj. Pljesni rukama, dodirni kolena i sa mnom klizaj. Kada se krećeš, čaroliju praviš. Radi što ja da čaroliju praviš. Pokreni, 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 drvofu, čaroliju. Gledajte, kamen na mom pojasu svetli. Pokrenuli smo čaroliju. Hvala vam na pomoći. Donesi! Tome, šta pogrešno radim? Moramo da pomognemo Vizi da nas razume. Hajde, ti baci ovaj štap, a ja ću da joj pokažem šta znači donesi. U redu. Tome, donesi! A sada, Vizi, na tebe je red. Uradi isto što je Tom uradio. Donesi! Ništa, čak i nakon tvoje briljantne demonstracije. Hajde da probamo nešto drugo. Kako može biti umorna? Ceo dan ništa nije uradila.
Mislio sam da imati ljubimca treba da bude zabavno. Nemoj da odustaješ. Ariela je rekla da posebna stvar može biti reakcija, zvuk ili bilo što drugo. Samo treba i dalje da pokušavamo. Beznadežno je. Nije da postoji nagrada za... Je sve što ona zna. Ne zna da se okrene, neće da skače gore dole, ili uspravi, ili skakuće, ili igra kao robot. To je sve što ona zna. Ovo neće uspeti. Bolje bi bilo da ode i ostavi me na miru. Siguran sam da ne misliš tako. Ona je tvoj ljubimac i voli te. I ti voliš nju, zar ne? O, pa naravno da je volim. Znači nema odustajanja. Čim budemo našli pravi način da se sporazumemo, bit će tu mnogo zabave. O, upravu si. Hvala, najbolji druže. Probudi se, Vizi. A? Gde je ona? Nestala je. O ne, bit će zauvek izgubljena. Vizi je propala. Hvala, Pakse. Kuda je Vizija otišla? Krenula je prema šumi gljiva. Hajde, Žirko. Vizi! Vizi! Vifi! Vifi! Znam. Evo, Vifi, dođi kod Pufne. Svaki put kad naš pametni Vifi namiriše smrdljivi koren, razume sve što od njega zatražimo da uradi. Vifi, budi ne valjao. Napred, Vifi, napred! To je moj dečko. Savršeno. Zaslužio si ovu poslasticu. Jedva čekam da pokažemo njegove veštine na toj smešnoj izložbi ljubimaca. Morat ćemo da izmislimo novu nagradu, najnevaljaliji na izložbi. Šta bismo mogli sledeće da ga naučimo? Znam! Vifi, juri tog svica i dobit ćeš još jednu poslasticu. Evo, pogledaj! Zašto si to uradio? Ako izgubimo Vifija, izgubit ćemo i priliku da upropastimo truft. Ma, njega je lako pronaći. Samo pratiš smrad. Haha, dođi, Vifi, Vifi, Vifi. Dođi, Vizi, Vizi! Bangalo na vidiku! Sjajno. Jesi li siguran da je to ona? Dosta je živahnija nego pre. Ha! Sigurno da jeste! Briljantno! Hajde, Tome! Hej, Vizi, to sam ja! Pazi! Moramo joj pomoći! Zaglavila se, Živko! Ne može da izađe! Propala je! Ako nastavi tako da se bori, može da se povredi. Treba nam čarolija iz velikog sveta da izvučemo Vizi iz te pečurke. Potrebna mi je vaša pomoć. Vreme je za vuci o ruk čaroliju. Jeste li spremni? Drvo, fu, idemo! U redu, pratite me. Zauzmite položaj za čaroliju. Raširite noge, ruke gore kao snagator. Zamislite da držite konopac. Sa jedne strane uhvatite i vucite. Sa druge strane uhvatite i vucite. 4 povlačenja napred. 1, 2, 3, 4. Čučnite, posegnite i povucite. Odlično. Ponovite sve. Snagator. Uhvati i povuci. Uhvati i povuci. 1, 2, 3, 4. Čučni, posegni i povuci. Sada pljesnite i recite vuci o ruk, kako biste mi poslali čaroliju. Vuci o ruk. Uspelo je! Hvala vam na pomoći. Vizi, to sam ja! Tome, pomozi! Krećem, Žirko!
je, Vizi. Ovako ćeš biti sigurna pored nas. Fuj, kakav je to smrad! Gori od mojih starih čarapa. Mora da je od pečuraka. Verovatno će brzo izvetriti. Nadam se. Vreme je za truf! Stani! Stižem, Žirko! Tu si, Vifi. Nema više bežanja. Vreme je za zabavu. Hvala, Čazi. To je savršeno. Naravno. On je praktično savršen ljubimac. Taj bagl se zasigurno promenio. Ona je življa od bureta punog skačućeg pasulja. Fuj, kakav je to užasan miris. Samo malo isparenja iz pečurke. Izvetriće. Nadamo se. Malo mesta za pečurke i njihovog ljubimca Zvezdu. Žirko, vidi. Pečurke isto imaju bagla za ljubimca. U redu onda. Vreme je za truft. Nikad nisu videli trikove poput tvojih. Priprema, pozor, pokaži nevaljalost. Hajde, kao što smo trenirali. Hej, vrati se! Vizi, šta te je spopalo? To bi ti trebalo da radiš. Budi nevaljao. Kao ja pozajemljujem ove poslastice. Ta ti je dobra, Pufno. Sada budi dobar nevaljali bagl i poruši taj poligon sa preprekama. Ne tako. Hajde, budi nevaljao. Sruši ovo ovde. Odličan nastup. Šta? Ovo nije odlično. On me je samo ljubazno pratio. Savršeno. Položili ste izazov poligon sa preprekama. To je neka greška. Dobili smo nagradu. Nego šta? A ja ću uzeti ovo. Trebalo je da porušiš poligon sa preprekama. Evo pogledaj, sada još i jede ovaj slatki koren. Obično voli samo smrdljivi koren. Pa, želeo si živahnog ljubimca. Da, ali bila je manje problematična dok je samo radila. Hej, vraćaj mi mog bagla. Kao vi, ljubimci vlasnici, priđite na ispit prikupljanje krda biljnih vaši. Pobednik je onaj ljubimac koji skupi u krdo ove vaši tamo preko polja, zatim ih vrati natrag u toru u najkraćem vremenu, a da ni jedna vaš ne odluta. Molim te da Čaci i ja idemo prvi, Arijela. Pokazat ćemo ostalim ljubimcima kako se to radi. Samo izvoli, Čeze. Ostali ljubimci i vlasnici, pristojno sačekajte da vi dođete na red. Pristojno sačekajte. I jesi li zaboravio sve treninge u vezi sa nepristojnim čekanjem u redu? Možda je podlegao pritisku. Evo, dečko, uzmi četvorostruku dozu smrdljivog korena. Vizi, Arijela je rekla pristojno sačekajte. Žirko, čvrsto se drži. Daj se od sebe! Čazi! Moje vaši, Žirko, šta se događa? Molim vas, izvinite! Šta te je to snašlo? Ti kao da si potpuno drugi bagl. I zašto i dalje tako smrduckaš? Dvostruki bagl problem! Tome! Ne sada, Žirko. Moramo da pronađemo stampedo biljnih vaši. Moj Čazi je sa njima. On će ih vratiti. Ne! Stanite! Ne mogu da pomeram moje ruke! Sve je ovo tvoja krivica! I tvoja! Vaši se vraćaju. Naravno da se vraćaju.
Čazi, dovedi ih meni. Mislim da to nije dobra ideja, Čeze. Čadzi jeste sa njima, ali one su van kontrole. Propali smo! Čazi! Žirko, gde si? Ovamo gore, Tome! Molim te, spusti nas! Brzo! O, Tome! Ne sviđa mi se ovo! Sve više ubrzava! Drži se, Žirko! Moram da spasim Žirka i baglove pre nego što budu lansirani preko drvograda. Treba nam čarolija iz velikog sveta, zato mi je potrebna vaša pomoć. Vreme je za čaroliju pomoćna ruka. Jeste li spremni? Drvo, fu, idemo! U redu, pratite me. Zauzmite pozu za čaroliju. Gurnite dlanove napred. Napravite krug na jednu stranu. Sada na drugu stranu. Stavite jednu ruku iza glave. Sada drugu ruku iza glave. Posegnite i hvatajte visoko. Posegnite drugom rukom visoko. Ruke na kukove. Hvatajte nisko u sredini. Nisko u sredini. Odlično. Opet isti pokreti. Dlanovi napred. Krug na jednu stranu, pa na drugu. Jedna ruka iza, druga ruka iza. Hvatajte visoko, hvatajte visoko. Ruke na kukove. Hvataj nisko, hvataj nisko. Pljesnite i recite pomoćna ruka da biste mi poslali čaroliju. Pomoćna ruka! Uspelo je! Hvala vam na pomoći. U redu je, sad smo bezbedni. O, O, hvala ti što si nas spasao, najbolji druže. Ako ste završili igranje sa našim ljubimcem, sad, koji od njih je on? dozvoli meni. Prosto ko pasulj. Evo našeg Vifija. To je naš nevaljali dečko. Čekaj, ako je to njihov bagl, Kod tebe je Vizi. Sigurno je došlo do zamene baglova još u šumi gljiva. o, Vizi! O, ko je moja pametna, mirna i nesmrdljiva devojka? Nadam se da je dobra u prikupljanju stvorenja, jer one preplašene vaši jurcaju po mojim poljima i mogli bi se izgubiti. I moj Čazi je tamo. Žirko, misliš li da Vizi može da ih prikupi zaista brzo? Da, ali još nisam našao posebnu stvar da bi mogla da me razume. Ne može ona da prikuplja niti išta drugo osim... Žirko, to je to! Način da te Vizi razume je da ponoviš njene posebne zvuke. Jeste? Jeste! Ja sam genije. Hajde, Vizi, imamo posla! Vizi, treba da pronađeš vaši i Čadzija i dovedeš ih nazad u tor veoma brzo. Mislim da ih je pronašla. Evo je, dolazi. Jiha! Sjajno obavljeno, Vizi! Odlično obavljeno. O, trebalo je da se više potrudim da pronađem posebnu stvar za razumevanje. Moj sjajni mali baglu. To je bilo najbolje prikupljanje koje sam ikada videla na trufu. Žirko, Vizi, osvojili ste značku najbolje na izložbi. Hvala, Arijela, ali ja sam danas dobio još bolju nagradu. Vizi i ja se potpuno razumemo. Čazi, stigao si. Vreme je da polako krenem kući. Zdravo svima! Vidimo se! Najbolji druže! Hvala vam na pomoći u drvogradu. Vidimo se uskoro u novoj avanturi. Doviđenja! Tumačili Milan Tubić, Milan Antonić, Peđa Damjanović, Aleksandra Širkić i Valentina Pavličić.
Tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević. Montaža Dejan Pavlović. Prevod Goran Pavlović. Za Minimax produkcija Studio.